pokušavamo da razumemo vreme u kom živimo, pokušavamo da razumemo i kolektivno i lično. Ono što jeste činjenica, to je da se deo dece osnovne škole Vladislav Ribnikar danas vratio u klupe. Da li je ili nije rano, pa i o tome. Danas razgovaramo sa psihologom, psihološkinjom. Psihoterapeutkinjom. Ne morate, da, ja nisam osjetljiva na te termine. Na rodne ravnopravnosti i predsjednikom Saveta roditelja ove škole, Ivanom Đorđevićem, dobar dan. Igorom, izvinjavam. Izvinite, greška. Igorom Đorđević, nema problema. Evo, ja mislim da je, ne znam ni kako to da vas pitam, ne znam da li uopšte treba to da se pita kako se osjećate. Pretpostavljam da što smo nekako bliže celoj toj stvari je i potresnije i tužnije i nezgodnije ako se mi ovde, svi kao društvo, osjećamo ovako nesnađeno, koliko je teško biti jedan od onih koji su vezani za školu. Znate kako? Dobar dan prvo svima. To pitanje je upravo ono pravo. To pitanje je kako se osjećamo. Izgleda da smo pre te srede premalo jedni drugi pitali kako se osjećamo, pa smo možda i zbog toga jedan od razloga zašto smo i došli u ovu situaciju. Svi roditelji u našoj školi, uključujući mene, ja sam isto roditelj deteta koji je sedmi razred, devojčice koja je sedmi razred, se zaista ne mogu osjećati dobro, ali se nijedan čovjek u ovoj državi, pa i šire, ne osjeća dobro ovih dana. Šta dalje i kako dalje? Pomenuli ste da su se deca danas neka deca vratila u školu. Ja mogu da kažem, evo, obzirom da dolazim direktno sad ovde iz škole, gde sam od petka svaki dan, od jutra do mraka, pa i do kasnu noć, srećna okolnost je da je veliki broj dece danas došao u školu. Veliki broj dece mlađih razreda, za koje mogu da kažem, jer je taj period bio jutros. Ne mogu da kažem kakva je situacija sa starijim razredima, jer se to upravo dešava i ne znam, nemam pravu informaciju. Ne bih licitirao sa brojima, niti je to bitno. To apsolutno nije bitno. Niti je to bitno, ali je bitno da su deca osetila potrebu da dođu, da zagrle svoje učiteljice, da došli su zajedno s roditeljima danas, pozvani su od strane tima koji je pripremao plan za povratku, čiji sam ja član. Došli su zajedno sa svojim roditeljima, zagrlili svoje učiteljice, proveli nekih sati i po vremena, neki u dvorištu škole, neki u učionicama, jer su sami to poželjeli. Ostavljeno je da deca i učiteljice same odrede deće. Neki su otišli u obližnji park. Čuo sam, nisam siguran da je to tačna informacija, ali mislim da jeste. I sve je to dozvoljeno i sve je to potrebno da se deca vrate lagano onako kako se ona osjećaju. Postoji onaj broj dece koji nije našao snage da se vrati, čiji roditelji pre svega nisu našli snage da se vrate, pričamo o mlađim razredima opet, i to je potpuno razumljivo. I oni takođe imaju podršku od svih nas da onog trenutka kad osete potrebu i mogućnost da tad dođu, da se tad vrate. Umeđu vremenu neće niti ti roditelji, niti ta deca biti osjećati nikakve posledice zbog toga, neće biti stigmatizovani, neće biti od strane nikog obeleženi, taman posla, šta više, pokušat će da im se pruži dodatna podrška, da nađu snage da dođu. U školi u ovom trenutku je veliki broj psihologa i psihijatara kako iz medicinskih ustanova, tako i iz Društva psihologa Srbije, iz mnogih psihologa iz drugih škola koji su se ponudili, došli i pomažu, i zaista svako ko ima potrebu da dođe i da razgovara, i ima sa kim da razgovara, i verujte, pomaže. I moje dete je bilo na razgovoru u nedelju i mnogo se bolje osjeća i jedva čeka da danas opet. Da vas pitam samo, evo, mogu i vas da uključim, i izvini ako sam te prekinuo, šta je odlučilo da između dve ideje, da se školska nastava prekine, jer su neki mislili da je to najuputnije i najbolje u ovom trenutku, i ideje da se ona ipak nastavi. Zašto ste vi kao roditelji, zašto ste vi kao psihoterapeut ili struka, bili više za to da se nastava nastavi i da deca dođu u školu? Pa evo, ja sam u ovih poslednjih 5-6 dana vrlo
javno istupala i pričala u svoje lično ime, imam tragediju u porodici, u Mladenovcu sam izgubila mladog rođaka. Ovde u Beogradu sam naravno sa roditeljima i sa svojim klijentima i sa svojim porodicama kojima inače pomažem. Znate šta, mi smo svi trenutno u traumi. Dakle, ovo nam se prvi put dešava i logično je da nemamo rešenja i logično je da tragamo za tim rešenjima i logično je da imamo različita mišljenja. Zašto je došlo do nekih oprečnih mišljenja o povratku dece u školu? Upravo iz raznih sada razloga. Iz jednog ugla, naravno, trauma, rad sa traumom je upravo u tom smislu dobro suočavanje, odnosno integracija sa osjećanjima svih onih koji su vam dragi, sa kojima provodite vreme. Dakle, vrlo je važno da se deca okupljaju, sastaju, da razmenjuju svoje emocije. To je vrlo važna tačka kada pričamo o retraumatizaciji, odnosno o oporavku od traume. A opet, s druge strane, imamo jednu bojazan da postoje različita deca, kao što smo i imali, kao što i jesmo svi različiti, da ćemo različito reagovati na traumu, da ćemo različito reagovati na suočavanje sa mestom nesreće, sa svim elementima te nesreće, pa i sa nekim učesnicima zapravo neposrednim u tom događaju. Dakle, vrlo moramo da budemo zbog toga oprezni. I zato imamo ova negde, kako da kažem, razilaženje u mišljenjima. Svi se okupljamo oko jednog mišljenja, a to je da je podrška, ljubav i vraćanje osjećaja sigurnosti primarna stvar. Dakle, ono što mi savjetujemo, šta treba da kažem svom detetu i ja svojoj deci koja idu u školu na Banovom brdu, dakle, ali isto imaju strah, imaju istu zebnju i čak mi je mlađe dete reklo, ja ne znam da li smem da uđem tamo, jer možda i tamo ima neko ko razmišlja isto kao ovaj dečak. Dakle, ono što je važno, da se saberemo oko onog što je najvažnije. Najvažnije je da deci povratimo veru i sigurnost. Najvažnije je da ojačamo roditelje, da ojačamo naše kolege u prosveti. To su ljudi koji najviše, najbolje znaju kako će prići određenoj deci. Da njih negde obučimo, da imaju dodatna znanja kako će raditi sa decom u traumi. Vrlo lako se sprovode te edukacije, vrlo brzo. Pričala sam na svom profilu, jutros apelovala na Ministarstvo zdravlja, molim vas uvedite mobilne timove psihoterapeuta, psihijatara koji će ići u porodice unesrećenih ljudi. Moja porodica iz Smedereva nema tu mogućnost jer živi u malom mestu, izmešteno iz centra. Dakle, ministarki Grujić sam pisala, razgovarala i sa Nadom Acurom koja je inače da kažem poslanik u Skupštini, dajte molim vas da se sada fokusiramo na ono što je važnije od TikToka, od YouTube-a i ostalih stvari. Vrlo je važna porodica, vrlo je važno očuvanje sigurnosti, vrlo je važno povratak vere. Deca ne veruju nama. Deca nama, odraslima, ne veruju. Dakle, dajte da povratimo poverenje. U šta ne veruju? Pa ne veruju nam. Evo, to su sve dokazi da smo bili otuđeni, nismo poznavali s kim živimo, ko nam je u kući, da li nam dete pati. Ja praktikujem i kad govorim svojoj deci, kad pričam svojim klijentima, pacijentima, pitajte ga s kim se danas družio, kako se danas osjećao, šta si danas radio u školi. Jer se neko pitao nešto, jer si čuo da je neko tužan, da se neko bori sa nekom dilemom. Dakle, vrlo je važno da fokus stavimo na prave vrednosti. Imperativ, rekao je kolega jedan stručnjak, narcistički poremećaj ličnosti, provlači se sada kroz medije rekonstrukcija profila ličnosti jednog i drugog ubice. Čekajte, narcistični poremećaj se gaji i hrani unutar porodice. A to je ono, ti si jedini, najbolji i lišim te bilo kakvog realnog života. Ne dam ti da plačeš, ne smeš da gubiš, ne smeš da budeš povređen. Reakcija na frustraciju, rani znaci nasilja, pričali smo o tome, prema životinje, kako prepoznati. Vrlo rano u detinjstvu možemo, na sreću, a onda nažalost, jer to ne shvatimo ozbiljno, ne verujemo struci, mislimo možemo sve sami, sramota je, bez veze je da pričam da moje dete ima potrebu da povredi životinju ili nekog svog druga. Ne shvatam kao ličnu traumu, kao lični problem to, nego kao problem onog tamo koji će to primetiti i to reći. Potpuno smo se, kako da kažem, lišili empatije, pričamo o empatiji kao nepoželjnoj osobini, jel?
ko je to budala koja tamo nekom pomaže pa će onda nastrada itd. itd. Sad se ja vraćam, nabacam vam sad razne gomilu stvari kroz koje ja prolazim i kao terapeut i kao roditelj i kao neko ko već 15-20 godina radi s porodicama. Dakle, u mojoj praksi, ja sam uvek insistirala da idem u školu i da kontaktiram školskog psihologa, pedagoga. Ako dete je samo u jednoj prolaznoj fazi, recimo razvojnoj fazi u adolescenciji, gde je već u otporu, gde ne sluša roditelje, neće da prihvata neke savete i tako dalje. Pa i u tim minimalnim, jel da, nekim razvojnim poteškoćama, normalnim razvojnim poteškoćama, insistiram da imamo kontakt sa školom. Insistiram da tamo neko ko je u školi gleda to dete 6 sati, videće, primetit će njegov pogled. Ja stalno govorim u pogledu možemo mnogo toga da vidimo ako hoćemo da vidimo. Dakle, da se vratim na ovu suštinu onoga zašto smo ovde. Dakle, prvo ohrabrenje svim roditeljima, sve dece. Nemojte da ne verujete da se možete oporaviti. Moramo se oporaviti i možemo se oporaviti. Oslonite se na ljude koji su zaista time bave. Oslonite se, ajde, pričamo o struci, pričamo o svoje lično ime. Zaista mislim da negde nas je gordost, negde nas je to neko lažno samopouzdanje, da sam, ako sam ekonomista, pa ne razumem se u psihologiju. Ako sam, kao što si ja, ne razumem u hirurgiju, jel? Pa ne mogu da pričam o tome kako se operiše slepo crevo, stvarno. I ne mogu da kažem onom doktoru, ne možeš ti, nemaš pojma, znaš što se ovako, jer sam ja čuo, jer sam ja čuo da se to tako ne radi. Dajte da povratimo prave vrednosti, dajte da uvažimo da je ljubav najvažnija stvar u porodici. Dajte da pokažemo emocije jedni drugima. Nije loše ako ih imamo i negativne emocije. Nemojmo da štitimo decu stvarnosti. Suočavanje sa mestom nesreće je upravo to. To je jedan od alata. Dakle, suočavanje sa onim što se desilo. Ja sam svog 11-godišnjeg sina povela na sahranu bratu da vidi šta se dešava. To je život. On mora negde da se suoči. Vezao na ovo što je reče Marija rekla, hvala. Mi smo u školi dobili savete od strane kolega i koleginica, psihologa, psihijatara, kliničkih psihijatara i tako dalje, da ne nabrem, da nekog ne preskočim, upravo jako slično time. Vodite decu na sahrane. Neka se suoče... Da, zaista. I naša deca su išla na te sahrane. I bila zajedno. Ona su otišla sa nama i napravila grupu. I otišla su onda sa svojim drugarima da zajedno pate. Da zajedno isprate svoje drugare, da zajedno isprate svog čuvara Dragana. Prvo su se tamo sreli, koga su svi volili, bezgranično. Ta deca koja su danas došla u školu sa roditeljima su proveli pola minuta. Oni su otišli kod svojih učiteljica i kod svojih drugara. Oni su zainteresovani da se suoče i lakše prebole sve to, koliko god mi to bili nesvesni. Mi prenosimo na njih, to je moje mišljenje, ja nisam iz struke, ja jesam upravo ekonomista, ali slušam ono što su mi pričali ovih dana i prenosim to. Verujte, mi prenosimo naše strahove i anksioznosti na decu. Deca su mnogo hrabrija i mnogo spremnija da se suoče sa tim. Igore, šta je sledeći korak? Dakle, ono što imamo i treba da razumemo, kad savet roditelja dođe da razgovara, ovo je tanak led i svako ide prema svom osjećaju. Ne postoji sukob, postoji samo individualni pristup u ovoj situaciji. To je jako važno. Nije podela, nego je osjećaj i svako radi po osjećaju. Šta su sledeći koraci? Kad ste pomenuli savet roditelja, mi smo od trenutka događaja do danas imali dve sednice saveta roditelja. Jedna je bila u nedelju, jedna je bila sinoć. Jedna je trajala 5 sati, druga je trajala 4,5 sata. I jedna i druga su bila, da kažem, vrlo turbulentne. Da ne upotrebim neki loši izraz, ali upravo to. Ne vidim ja to kao sukob. Ja to vidim zaista kao svako od nas je došao sa mišljenjem da želimo da pomognemo i to je ono dobro. To što smo imali različita mišljenja. Ali imate neki tim psihologa na tim sastancima? Tako je, tako je. Imamo. Imamo, zaista mogu da se zahvalim u ovom trenutku Ministarstvu zdravlja koje je zaista obezbedilo i juče kada je u jednom trenutku bilo nedovoljno ljudi u roku od 15 minuta kad smo pozvali, došao još jedan tim da pomogne. Zaista, bilo je nedovoljno stručnjaka. Nedovoljno stručnjaka jer je mnogo deci i roditelja juče došlo da razgovara sa psiholozima. Znači to su otvorena vrata i može da dođe bilo ko. Bilo ko.
bilo koji škole, da ne kažem da i ljudi koji nisu iz škole su primani na razgovore. Iako je prevashodno, molim da dođu ljudi koji jesu iz škole. To je samo, izvinjavam se što vas prekidam, dokaz koliko nam je to potrebno. Tako je, slažem se potpuno. I to nije potrebno samo sada, u kriznim trenucima. Tako je. Ovo je bilo potrebno i pre toga. Ja sam lično apelovala na to da dajte napravite neki centar pri opštini. Za savjetovanje nije potrebno ništa, osim prostorije i stolice. Dakle, ne postoji nikakva investicija da bi neko došao na razgovor i požalio se da ima problem sa adolescentom. Ali mora da razgovara neko sa nekim. Tako je. Znači, mora da postoji osoba. Tako je. Ima dovoljno toga. Mislim, nedovoljno je globalno. Nedovoljno globalno. Ali ima mojih kolega koje su se javno ponudile da daju besplatnu pomoć. To je sa jedne strane i obaveza, je li tako, države da obezbedi zdravlje, mentalno zdravlje, podjednako zdravlje kao i bilo koje drugo. Mnogo je ljudi koji je zaista došlo tamo, ljudi vrhunskih stručnjaka, koji zaista, neki koji imaju i svoje privatne prakse, gde su zapostavili svoj posao, mnogo iz klinika državnih, znači zaista svako se stavio na raspolaganje. Ja ne mogu da kompletnom sistemu psihologa, psihijatara, nisam zručan da ih, zato izbjegavam da govorim i imena institucije, jer ću neku preskočiti, a nije fair. Ono što je jako bitno, da odgovorim na vaše pitanje od malo pre, šta dalje? Ako pitate šta dalje konkretno što se tiče škole i poteza škole ribnikara i šta dalje u vezi povratka u školu, jer ne bih rekao povratka u nastave, nastave neće biti još dok god ne bude se osjetila potreba od dece, od nastavnika. Tu smo mi roditelji najmanje bitni, sebi dajemo zapravo mnogo više nego što zaista treba da dajemo. Deca su broj jedan, nastavnici su također preživjeli velike traume, jedinstveni su svi do jednog. Ja sam juče prisustvovao sednici nastavničkog veća. Ni jedan od tih nastavnika kome je ponuđeno bolovanje, ponuđeno zamene, ni jedan od nastavnika nije danas izostao s posla. I oni koji su doživjeli velike traume, da ne ponavljam šta su sve vidjeli i doživjeli, prenosili i tako dalje, svi su danas tamo. Šta dalje? Plan je koji pravi oformljenje tim od prvog dana, koji tim nekog rogobatnog naziva za kriznu, je nebitno, za povratak dece u školu, da ga tako nazovemo, koji se svakodnevno sastaje bukvalno po čitav dan. I onda kad nismo zajedno, na vezi smo preko raznih pomagala. Ono što smo doneli za danas, doneli smo zajedno, na osnovu, isključivo na osnovu saveta ljudi iz struke, psihologa, psihoterapeuta i psihijatra. Neki roditelji su našli zamerku, sa rečenicama nismo pitani, pitani jesmo, u nedelju smo pričali o tome na savetu roditelja, neke stvari su uvažene, većina nisu možda mišljenja roditelja, ali uvaženo mišljenje struke, mislim da je to najbitnije. Sutra, danas je škola funkcionisala tako što je u 8 sati je došla jedna grupa dece mlađih razreda sa roditeljima, provela sat i po tu, u 10 sati je bila druga grupa mlađih razreda, u 12 je sada došla grupa starijih razreda prva i danas u 14 sati je došla i druga grupa starijih razreda sa mojom čerkom zajedno. Sutra je plan samo malo drugačiji. Neće biti 4 grupe, bit će 2 grupe. Jedna grupa će doći ujutru u 8, biti u školi individualno. Što se tiče mlađih razreda, neki će sedeti sat vremena, neki će sedeti 3,5 sata. Maksimalno 3,5 sata je neki maksimum koji smo odredili. Individualno će učitelji osjetiti koliko ima potrebe, da li će provesti opet u dvorištu ili će otići do obližnjeg parka ili će sedeti u učionici, i to je individualno. Druga smena, tako nazovem, je u 12 sati. Stariji razredi će sutra imati, nije to predmetna nastava, ali će moći da se sutra susretnu i sa ostalim nastavnicima, ne samo danas će biti sa razrednim starešinama, sutra će i sa ostalim nastavnicima, oni imaju potrebu sve njih da zagrle, i na sahranama su zagrlili sve svoje nastavnike koji su bili, i na kraju sutrašnjeg dana bit će roditeljski sastanci sa svim roditeljima pojedinačno. Da ne bih govorio sad o terminima, svi roditelji su obavešteni. Dan za dan se planira. Sad smo napravili neki plan do petka da funkcionišemo tako. Slušat ćemo šta kažu nastavnici, slušat ćemo šta kažu psiholozi i psihijatri. Kad kažem slušat ćemo, ja sam tu zaista kao predstavnik roditelja najmanje neko ko
koji je bitan, tako je, ali prihvatamo. Ono što me jako interesuje, osim što treba da promenimo navika, treba da ih menjamo i treba da se drugačije ponašamo svakako iz ove pozicije pa nadalje. Ali šta kaže struka? Koliko vremenski moramo posebnu pažnju da obratimo na ovo što urušavanje u svakome, a pogotovo onih koji su bili u centru, nažalost, tragičnih dešavanja, ali i iznad sve ostale? Pa treba će nam dosta vremena. Ne možemo sada da licitiramo kako će ko individualno to da podnese, ali meseci koji su ispred nas, bit će meseci rehabilitacije, možda čak, ajde da ne kažem, možda i više od pola godine, teškoće prihvatanja emocija koje imamo, prihvatanja gubitaka koje smo doživjeli. Vrlo je važno da imamo ovo što smo na početku napomenuli, da imamo sigurnost, da imamo ljubav, da dozvolimo deci da osete i da žive život zdravo, onako kako je život se inače živi, da ih ne sklanjamo previše, ih ne prezaštićujemo, a isto tako da ih previše ne izlažemo. Moramo naći uvek tu neku zlatnu meru, zlatnu sredinu koja nam je negde, za kojom svi tragamo. Imam samo još jedno pitanje koje je nama bitno, nama ovde i sa ove strane. Šta biste kao struka rekli za kako mi, s kojom emocijom mi, kako da koncipiramo svoje razgovore, kako da se obraćamo publici, kako da se obraćamo našem gledanju. Da li je ideja da sad emocije treba uvek da ostanu na ovom nivou ili možemo da unesemo i malo nekih drugih, da je i to uputno za ovu situaciju, a da ne grešimo u tome i da nismo grešni? Kako da ne? Emocije nikada nisu grešne. Emocije su nešto što nas izdvaja kao ljudska bića. I uvek kažem, nema tog pravila, ostavi emocije kod kuće, pa idi na posao, idi u školu, idi živi bez emocija. To je netačno i nepoželjno. Dakle, emocije su tu da nam pomognu da osetimo druge ljude, a ako i mi ne pokažemo svoju, nećemo osetiti ni s druge strane. Dakle, novinari... Mislio sam da li ako uputimo sad u ovom trenutku i po koji osmeh u programu, tako je, da li time povređujemo ili doprinosimo nekom izlasku iz ove situacije? Svakako možete puno da doprinesete, Boško, vidim kako se sad osjećaš, to mi je dovoljno, jel, da znam koliko se saosjećaš sa ovim i nikada neće biti, ako je nešto praćeno iskrenom emocijom, pogrešno protumačeno. Dakle, osjete, mi među sobom smo energetska bića, osjećamo se, jel, to je prvo što je najvažnije i dajte da prvo ono što zameramo medijima uvek, jel, jeste taj senzacionalizam, pustite više ogradu ove škole, pustite više ovu decu i ove ljude da se vrate u svoju kožu. Dosta je bilo više snimaka ispred škole, verovatno to i vi osjećate i znate, i tog ulaza i tih ograda i onog divnog cveća i pažnje koje su građani ostavili. Treba zaista to skloniti, to mesto negde raščistiti, dati mu novo značenje kroz iskustvo traumatično koje smo doživjeli i da se više nikada, ne samo u ovoj školi, pričamo, malo smo centralizovani ka velikim gradovima, ka velikom mestu. Evo, ja vas molim, dajte u ovim pasivnim krajevima, van Srbija je mnogo veća nego što je Beograd, jel? Ima puno dece negde tamo koje su sama sada u svom dvorištu i nemaju nikoga koja će im doći na vrata i reći kako si. Ajte da napravimo to, ajte da malo decentralizujemo ovu čitavu priču i da, uz naravno, uz dužno poštovanje i svu podršku i roditeljima i deci, dajte da pogledamo u Srbiju dalje, šire, da tamo u nekom zapečku se neko ne oseti izopštenim. To je ono što je moja molba. Dakle, ajmo sada svako u svom lokalu, svugde nas ima, nas stručnjaka u svakom, jel da, poreklom neko negde vuče, može da ode u svoje mesto, u svoj kraj, da kaže, evo, ja sam tu, želim da te pitam kako si, želim da ti pružim podršku, želim da ti kažem da će biti bolje i da će ti zaista biti bolje. I vrlo je važno da znaju svi da svako onaj ko se obrati negde za pomoć, ko veruje, ko posveti pažnju i ljubav, dođe do iscelenja i tu je tačka. Dakle, ako zaista se posvetimo svoje deci, i neka ovo bude opomena za sve nas, da pitamo decu kako si danas, o čemu si razmišljala, te nešto povredilo, da ih pažljivo slušamo mnogo više nego da ih teramo da idu na 10 aktivnosti dnevno, da budu uspešni šampioni u ovome, onome, naravno, svaka čast, naravno, na svim nagradama, ali najveća je nagrada biti voljen od svoje dece, odnosno dati ljubav i podršku svom detetu, i to je nešto o čemu treba da pričamo i da delimo. Postojao je u nekom trenutku na društvenoj mreži jedan pokret koji je bio
i onoliko koliko nam je i pamćenja, to je kratko, glasio nisi sama. To u ovom trenutku zaista ključno zvuči. Nisi sam, nisi sama, bilo ko od nas, od strane sistema, od strane roditelja, od strane prijatelja, od strane, znači, svi treba da budemo uključeni. Ali ne samo deklarativno i pamfletski, jer to često... Apsolutno, nego praktično. Krenimo od svoje, evo, od svoje opštine, svako, gde god da živite. Malo svoje kuće. Ako mogu da se nadovežem... Tako, pitajte komšiju, ne mora da bude učesnik tragedije. Pričala mi jedna novinar kada je mama bila jako teško, iako žena je samo posmatrala to putem medija. Da, da. Dakle, prvo da prestanemo, dižemo paniku i tenziju, da ulivamo ponovo tenziju, da vraćamo scene, da prepričavamo ko je šta kako uradio. Ajde, sad idemo napred. Prvo, naučili smo, nadam se, da smo shvatili da postoje vrednosti koje potpuno smo zaboravili, da je ljubav vrednost, da je biti dobar čovek vrednost, da je biti empatičan vrednost, da ne preskačemo ljude na ulici kada vidimo da je neko pao, da se sklonimo i da pobegnemo, da učimo svoju decu da se tako suočavaju, da pitaju drugara kako si, jesi dobro, da ga pridignu kad padne, a ne da pobegnu. Dakle, da nema ono ne tičete se, to nije tvoja stvar, tiče nas se sve, jer ovo je moglo biti bilo čijem dvorište, ovo je moglo biti bilo čije dete, i moje i vaše i bilo čije. Upravo sam hteo da se nadovežem na ono što ste malo prerekli. Beograd, centar Beograda, Vračar, Ribnikar. To je slučajnost. To je moglo da bude bilo koje mesto u Srbiji. Evo, desilo se u Mladenovcu, u selima oko Mladenovca. To je moglo da bude bilo koje mesto u Srbiji. Ja prvi nisam iz Beograda, ja sam u Beograd došao pre 20 godina, ja sam iz Vranja, iz jedne manje sredine. To je moglo da se desi tamo. Dešavale su se srećom manje stvari u svim tim. Ali ovo što se desilo nama u Ribnikaru, neka ostane na nama. Dajte da iskoristimo priliku da mi budemo u ovom trenutku poslednje žrtve ovoga. Zaista, pozvao bih se, nadovezao bih se još na jednu stvar. Hvala vama na, zaista, osetio sam jutros kad sam davao izjavu za vašu televiziju za koleginicu. Hvala vam na jednom korektnom izveštavanju. Pozvao bih zaista sve medije. Nije vreme za senzacionalizam, nije vreme da budemo prvi sa vestima. Vreme je da izbacimo proverenu vest, a ne da budemo prvi. Jako puno bola su naneli pojedini novinske kuće, televizije, neću nikog isticati, nije bitno, bilo je tu sa svih strana, sa levih, desnih i ostalih, nebitno, puno senzacionalizma nepotrebnog u ovom trenutku. Ja sam i danas, jutros, u nekoliko medija pozvao. Samo dajmo da prvo budemo ljudi, pa da onda jurimo tiraš. 14 časova. Nastavljamo i ovaj program, i ovaj dan, i ovaj život dalje. Najbolje kako umemo, sa idejom da ga što bolje razumemo i izgleda sa idejom da svako od nas danas uradi nešto i da bude bolji. Ivan Jafali, uskoro za vas, hvala vam. A ja moram da vam kažem da ste vi uradili najbolje što ste mogli ovog trenutka, jer ste nam dali priliku da pričamo sa vama. I ja sam i kod vas, a i kod vas, osjetio i situaciju, i bol, i emociju, ali pre svega smo tu da nekako i pored toga jedni drugima pomažemo. Hvala vam puno. To je nada. Ljubav je nada. Hvala vam na pozivu i na prilici da kažem. Hvala vam.